Posle masakra u školi Vladislav Ribnikar u sredu u Beogradu, sinoć se dogodilo novo masovno ubistvo u Srbiji. Kod Mladenovca je Uroš Blažić u ponoćnom napadu automatskim oružjem ubio 8 osoba, a ranio 14. Uroš Blažić, star 21 godinu, posle svađe u školskom dvorištu otišao je kući i doneo, kako se pretpostavlja, automatsku pušku iz koje je otvorio paljbu na ljude koji su sedeli na klupama. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova nakon opsežne potrage uhapsili su ga u naselju Grošnica u okolini Kragujevca. Zlikovac je uhapšen. I Zlikovac više svetlost belog dana videti neće. Metaforično govoreći, dakle. Iz zatvora izaći neće. Za one koji misle, jer su se čudne stvari dešavale oko ovog dečaka, kako će sutra da bude na slobodi, jer ne može da bude krivično pravno odgovoran, pa smo naišli na nerazumevanje čak kod onih koji bi morali da najviše pate zbog onoga što je on učinio. Pa koji misle da je valjda, ej, pa vratite nam dete, normalno je da bude sa nama, da lepo živi, da ništa nije uradio. Jeste li vi ozbiljni ljudi? Pa toliko porodica u crno zavijeno, toliko dece pobijeno, po puj pike ne važi. Svi povređeni iz masakra u okolini Mladenovca imaju rane nanete vatrenim oružjem. Svi oni su u kritičnom stanju, svi imaju teške povrede, ali su trenutno stabilni, rekla je ministarka zdravlja Danica Grujičić. Predsednik Srbije i članovi vlade obratili su se tokom dana javnosti i izneli donete zaključke sa sednice vlade. Kako je istakao Vučić, za nedozvoljeno držanje i nošenje oružja biće donete oštrije kazne. U svakoj školi biće školski policajac. MUP će pripremiti dopune i izmene zakona o oružju.